Oho, o, veliko dobro jutro svima vama, subotnjim ranoradiocima i nama. Osma je subota od kako smo započeli ovu 2021. godinu, da se znam. Februar se krcka, zima je malo popustila, ali ipak ne verujem da je još odustala. Ljudi moji, nadam se da ste i vi toga svesni. Dobro jutro i tebi, dobro jutro i tebi, uspavana lepotice od našeg Miroljuba. Kako si? Jeli da te čujem, kako je bilo u snovima? Kako je bilo? Jesi ulovio nekog tigra? Popeo se na najviši vrh planinskog venca Himalaja? Ili si oslobodio princezu od zlog gusara? Da te čujemo, Miroljube! Jeli? Ma nisi valjda, jeli? Miki, moj mekani, ljudi moji, kažeš, sanjao si da spavaš i odmaraš. Pa ti si, Miroljube, stvarno pravi pravcati lenjivac. Evo, najavi i u snu, stvarno svaka ti čast. Svaka čast, ali nema veze. Znaš što da ti kažem, Miki, ja tebe volim baš takav kakav si. Da znate svi vi. Pa rekli smo već 100 puta da bi bilo dosta uzaludno očekivati od Miroljuba da se ponaša, na primjer, kao skakavac. Je li tako, Miki? Je li tako? Pa da. Isto kao što bi bilo nemoguće pronaći skakavca koji voli da visi na grani i ne mrda par sati. Je li tako? Pa jest. Tako je. Zato kada kažemo takvi smo, kakvi smo, to se, ljudi moji, u stvari odnosi na našu prirodu. Ono, kakvi smo zaista. E, dobro, naravno, treba da se trudimo da od onoga kakvi smo se rodili napravimo baš najbolju verziju sebe. Kao kad dobiješ super neke sastojke za pravljenje torte, pa ako ih pomešaš pogrešnim redosledom, ostaneš i bez torte i bez sastojaka. Je li tako, Miki? Vidi ga. Znam, ti samo klopi, misliš, evo, mljackaj. Jasno mi je, dva doručka tebe čekaju, Miroljube, i ovog jutra ništa ne brini. Jedan da te razbudi, a drugi da te razveseli, recimo. Jel može? Jeste, jeste. Evo, reći ću to i svima. Tako je, jeste. Čekamo i sve vas, jutarnje lenjivce ispred TV ekrana, da se polako razbudite, pa da se razmrdate. E, onda da nam se javite. Naš broj telefona i dalje isti, 021-210-1476. Pokloni su i dalje spremni za vas. Naša bajna podrška iz pozorišta Marih i pozorišta Teatrilo, iz bioskopa Sinestari Arena, iz Kleta, Evrobuka, Kreativnog centra, pa i Univer Eksporta i Univerzala. Ljudi moji, svi oni zajedno ulepšaju subotu onima od vas koji nas dobijete telefonom. Tako je, da se zna, lenjivački pokloni spremni. Zato juriš na razmrdavanje. Naša trenerska ekipa napravit će od vas prave snagatore, vitke i gipke, brze i vešte i spremne za svako spasavanje princeze od gusara. I u snu, i na javi. Laži? Dogovoreno. E, čak i tebe, Miroljube, nego šta, nikada ranjivi, uvek sanjivi, nikada lenji, uvek lenjivci. Dobro jutro, lenjivci. Trening je počeo. Zdravo! Sad ćemo da radimo jednu vežbu koja se zove Bambi. Drugari, postavimo se u raskoračenom stavu u širini ramena. Posmatrate prvo mene. Idem. Skok. Pozicija za sklek. Noge nazad. Čučanj. Skok. Skok. Jedan. Čučanj. Sklek. Nazad nogice. Čučanj. Skok. Jeste se umorili? Pošto je ova vežba prilično teška, mislim da je dovoljno da uradimo tri ponavljanja. Sad ćemo raditi jedan mali poligončić koji vi takođe kod vaših kuća možete da postavite, da napravite. Da li ćete zalepiti umesto ovih lestvica jednu traku, da li ćete postaviti igračke ili jastuke, ali možete da propratite istu vežbu kao i vaši drugari. Radit ćemo su unožne poskoke u stranu, kao i skokove iz čučinja odmah nakon toga. Gledamo čemu se radi. Znači, gledaj, drugari. Andri, gledaj. Ruke u bok, noge su spojene. Idemo. Hop, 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 hop. Kad dođemo do ovde, idemo. Čučanj, skok, čučanj, skok, čučanj i najjači skok. Može? Hop, kreni. Nema veze, odlično, odlično. Bravo.
Ajmo, Snežo, kreni. Ne žurite, ne žurite, ne trkamo se. Miloše, kreni. Niđo, kreni. Odlično, super, super, super. Sada ćemo da radimo jednu vežbu koja se zove nevidljiva stolica. Drugari, naslonimo se leđima na ogledalo, ali ne diramo rukama. Slobodno stani. Ruke na kolena, leđa su na zidu skroz, leđa su na zidu. Ruke napred i brojimo. 1, 2, 3, 4, 5, dole, dole guza, 6, 7, 8, 9, 10. Polako ustani. Idemo još jednom. Dobro je, podigni. Pošto je ovo takođe teška vežba, možemo je ponoviti svega 5 puta. Idemo širi raskoračni stav. Idemo prema dole rukicama, spustimo na sredinu da pipnemo pod, nemoj zibati, zadrži. Ajmo polako na levu nogu. Zadrži, zadrži. Možemo na desnu nogu. U sredinu. Pokušamo još malo da raširimo nogice. Raširi slobodno, slobodno, slobodno. Zadrži malo, brojimo do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobro. Spoj stopala. Idemo opet. Dole, uhvatimo se za stopala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, drži niđo, 8, 9, 10. Odlično. Gledaj sada. Nogu nazad, uhvatimo i povlačimo blago unazad. Možemo drugu ruku napred postaviti da vam bude lakše zbog ravnoteže. Ajde vidimo ko može da se spusti. Ovako, ispružena noga, ispružena noga. Vidi Snežo, gledaj, ispruženo koleno. Dobro, ajmo druga noga, druga noga. Gledaj, gledaj, samo ispruži nogu u drugu, Snežo. To, spusti, spusti. Gledaj Šekeroviću. Dobro je, dobro je. Idemo, povuci koleno ka sebi. Ajde, ajde. Ajmo druga. Dobro, opusti. Drugari, mirno. Trening je završen. Zdravo! Drugari, nadam se da vam nije bio težak današnji trening i da ćemo se družiti zajedno i sledeće subote. Veliki pozdrav od nas. Trening je završen zdravo, a jutarnji pozdrav zdravo iz sada već razmrdanog studija 2 Radio Televizije Vojvodine. Vidite ovako, Miroljub na grani radi trbušnjake, jer lenjivcima je to normalno za početak svakog jutra, jel tako Miroljube? Vidi kako si mi se izvisio naopako i uživaš i mljackaš. Vidite, ljudi moji, da su gladni lenjivci čim vide upaljene kamere, to je još poznatije. Je li naša visi baba od lenjivca, jel da? Ti ogladniš i mjackaš čim čuješ kamere. Da, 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 visi ti tu i uživaj. Da vam kažem, dragi naši TV lenjivci, izvolite, telefone u ruke. Jer, šta, vreme je da nas pozovete i da neki lep poklončić od nas dobije promenu svog statusa iz ničiji poklon u nečiji poklon, da postane nečiji omiljeni suvenir i nagrada za naše, za vaše, prvo učestvovanje u TV kvizu. Broj telefona dole vidite, mi pitanje imamo spremno, da vidim ja ako kažem halo, da li će mi neko odgovoriti. Halo! Zdravo! O, zdravo! Halo, evo ga, tamo sam još htjela da dodam dobro jutro, pa sam nešto se zamislila. Evo, ovde Željka i Miroljub u studiju. Ko nam se javio, kako se zoveš?
Milica. Milice, divno, Milice, evo ja imam tetku, Milicu. Dakle, divno, ime Milice, greške nema kod tebe. Da čujem ja, kaži ti meni, koliko imaš godina, odakle nas zoveš? Pa ja imam 9,5 godina, 26. marta ću da napunim 10 i dolazim iz Beograda. Idi, molim te, 10 godina iz Beograda, znači prelaziš na dvocifreno 10 godina. To su super godine pred tobom. Šta ti očekuješ da će ti se desiti kad napuniš 10 godina? Šta bude drugačije? Pa, ne znam. Ne znam, sigurno će biti neke super stvari. Sećam se, uvek jedva čekala da stignem do 12 godina da mogu da sedim napred dok tata vozi u automobilu. Jel smiješ ti iz 10 godina sada da sedješ napred? I dalje ne. Dobro neka, bit će svake godine donose nešto svoje super. A ti meni kaži da si spremna za jedno lako pitanje za tebe kad imaš 9,5, skoro 10 godina. Jel može? Da. Evo ga, ovako sačekat ću da se pojavi pitanje na ekranu, da mogu da vide i svi oni koji nas gledaju i dalje. Ajde ovako, da se setimo i pomoći ćeš, neće tebi trebati pomoć sigurno, Milice. Dakle ovako, šta radi krojač? Krojač kroji sudbinu, kroji odelo ili boji odelo? Pod dva, kroji odelo. Kroji odelo, Miroljube, ne znam da li je to tačan odgovor, baš skroz Miroljube. Šta misliš? Ma ja ću reći jeste. Naravno, nema tu greške. Divno, Milice, što si nam se javila. Hvala. E, kaži ti meni da te pitam, hvala tebi, kaži mi šta ćeš da radiš ove subote i ove nedelje pred nama. Nisam razumela. Šta ćeš da radiš sad danas u subotu i sutra u nedelju? Će biti neke zabave? Pa, biću sa tetkom. Bićeš sa tetkom tvojom? Da. Pa od toga bolje zabave nema. Je li tvoja tetka super ko moje dve tetke što su super? Jeste. Živele tetke, ajde i ti kaže. Živele tetke. Kaži. Živele tetke. E, Milice, u svakom slučaju, hvala ti što si nam se javila, hvala ti što si sa nama i eno tamo pozdravi nam i Beograd i tetku, može? Može. Hvala ti, Milice, ćao. Hvala, doviđenja. Doviđenja, ostani na vezi da ostaviš svoje podatke. A sad je vreme, društvo naše, za našu sledeću priču. I svi vi koji volite životinje, ovo je baš za vas. Jer pazite, ko voli životinje, taj voli i ljude. I je li tako, visi babo od Mikija? Je li tako? Jeste. Veliki broj životinja koja imaju privremeni dom u prihvatilištu nikada nije iskusilo život u brižnoj i svojoj porodici. Možete li vi pružiti nekoj od njih srećnu budućnost? Svi žive na sledeći način. Njima je obezbeđen stvarno sve strogo po zakonu o dobrobiti životinja. Znači, obezbeđen im je svakodnevno čišćenje i pranje boksova, redovna ishrana, redovno pojenje 2-3 puta na dan vode i istrčavanje i koje imaju sa ljubiteljima životinja i na taj način psi stvarno zaista funkcioniše sve onako kako je i propisano po zakonu dobrobiti životinja. Mnogi ljubitelji životinja svoje slobodno vreme provode upravo u azilu, pomagajući zaposlenima oko nege životinja i u raznim aktivnostima. Volonteri radi, pomažu nam, to je taj kažem, ljubitelji životinja nam pomažu u istrčavanju pasa, u doprinosu, u udomljavanju pasa, znači širenjem na društvenim mrežama, slika pasa, svakodnevnim izveštavanjem sa terena ukoliko su oni upoznati na neki način. Tim psima je pružena veterinarska nega 24 časa. Naši veterinari svakodnevno obilaze te pse, trude se, tu su za njih, kao i naši radnici. Zaista funkcionišemo svi onako kao jedna velika porodica i trudimo se da im ulepšamo život dok su ovde kod nas. Ali opet apelujem, sigurno će im biti mnogo lepša ako ih udomi neka porodica i sa puno ljubavi ti psi će im uzvratiti još dvostruko više. Zaposleni u zoohigijeni prepuni su zanimljivih priča o malim stanovnicima koji se nalaze kod njih. Za nas su izdvojili jednu njima veoma dragu priču o malom slatkom psu Žući. Kad su nam prijavili građani, kad smo izašli teren, taj pas je bio u jako lošem stanju, smrznut, bukvalno jedva davao znake života. Imaćete priliku sada da ga vidite koliko je vesel, koliko je dobar, koliko ne možete prepoznati i jedva čekamo da ga neko udomi. Drugari, možda ste čuli za proces sterilizacije i čipovanja, koji naši ljubimci moraju da prođu pre usvajanja. A ako niste, evo kako to izgleda.
sterilizacija je dobra iz nekoliko razloga. Mi ovdje imamo besplatan CNR program. Grad Novi Sad finansira taj CNR program koji podrazumeva sterilizaciju, odnosno kastraciju ukoliko su ženke ili mužjaci. Potom radimo čipovanje, mikročipovanje pasa i mačaka i vakcinaciju protiv besnila. To je dobro iz nekoliko razloga što se radimo na taj način na prevenciji nekih bolesti, mnogih bolesti. Isto tako psi imaju zdraviji i kvalitetniji život nakon toga. U mnogome se menja i temperament pasa u smislu da neki agresivni psi budu manje agresivni, psi budu druželjubivi, miroljubivi posle toga. Isto tako kada mikročipujemo pse, posle možemo da ih lako pronađemo na osnovu tog mikročipa, da znamo koja je njegova lokacija ili ukoliko su vlasnički da znamo kojim je pravi vlasnik. Ukoliko želite ljubimca koji će biti vaš najbolji prijatelj, sigurni smo da ćete ga pronaći u azilu koji smo mu upravo pokazali. Zato trgu zoohigijenu, zabavite se i pronađite omiljenog psa. Zato mi apelujemo na naše građane da u što većem broju dovode pse i mačke kod nas na sterilizaciju i na kastraciju, jer se na taj način smanjuje populacija pasa i mačaka na ulicama našeg grada. Eto, dakle, vidite i sami. Važno je da znate da ni kuce lutalice nisu same, ali da ste baš vi ti koji možete da postanete njihov lični superheroj. E, da se zna. Molim lepo, Miroljube, ili tako? Kaži mi. Pa znam, naravno da ćeš se ti složiti sa mnom. Sa nama u gostima Milan Kvrgić, šef prihvatilišta u novosadskom preduzeću Higijena. Odakle ste gledali ovu priču? Milane, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Evo, Mrvice, ja vam se zahvaljujem na pozivu da dođem u vašu emisiju i želimo da pozdravimo sve naše sugrađane kraj malih ekrana i posebno naše male lenjivce koji voli prate vašu emisiju. Ali zaista, zaista prelepa Mrvica koja je sa vama, eto i kod vas došla nešto baš pred snimanje ovog priloga, kako si rekao, jel' tako? Jeste, jeste. Uspela da nađe put do vas. Mrvica je imala, eto, nažalost, neku malo tužnu priču što se tiče same procedure dolazaka. Ajde kažem, generalno pasu prihvatilište, procedura je dosta jednostavna. Savesni građani javljaju našim operaterima mesto gde zatiču pse, napuštene pse. Naši ljudi izlaze na teren, gledaju stanje koje zatiču na terenu i pristupaju humanom načinu hvatanja istih pasa. Ali mislim da je jako važno reći i ključno da ono što prethodi tome, a to je nažalost neodgovorno vlasništvo, mnoštvo pasa lutalica je na ulicama baš zbog toga. Ljudi moraju shvatiti da pas lutalica, nažalost, nije rasa psa, nego su to svi odbačeni psi bez obzira na rasu. I psi su životinje koje su zavisne totalno od ljudi. I sami znate šta ih sve može vrebati napolju, saobraćaj, drugi psi, loše ishrana, razne bolesti. Zato apelujem i uvijek volim da kažem da je jedna najplemenitija stvar koju neko može da učini da udomi baš tako psa, jer će mu on vratiti ne samo dvostruku tostruku, nego desetostruku više. Jo, evo, kad gledamo Mrvicu, gde ste je pronašli? Kako ta počinje priča? Ako nije previše tužno? Nije, da probat ću da ulepšam malo. Mrvica, dobili smo poziv jednog vikenda za Mrvicu. Ona je došla baš pred samo snimanje te emisije, ovog priloga. Pronađena na Vijatičarskom naselju, dobili smo poziv da je viđen mali pas u kesi sa ostavljenim granulama i sa šampončićima i nekim povocima. Otišli smo tamo, naravno nije bilo vlasnika, znači samim tim, znate, nažalost, da je doživao istu sudbinu kao što doživi većina pasa lutalica koje se nalaze na teritoriji grada Novog Sada, ali evo, pogledajte sad koliko je srećna, nasmejana, koliko je puna ljubavi, to samo možete doživiti. Divno. Ajde da malo popričamo o proceduri. Gledaju nas deca, ali gledaju nas naravno i mame i tati ili nas čuju malo iz daljine dok piju kaficu. Kakva je procedura, kako se može doći do kuce? Pa u principu mi imamo zaista izvanredan tim veterinara koji rade u prihvatilištu, tako i u ambulanti našoj na Futoškom putu. Kada pas dođe kod nas, prvo što čemu se pristupa je opšti pregled. Pas gleda se da li je zdrav pas, nivo uhranjenosti psa, vrši se čišćenje od parazita i naravno ako je pas dobrog zdravlja pristupa se i vakcinaciji psa.
Potom zatim ide aplikacija mikročipa. To je vrlo bezbolan proces. Mikročip je veličine pirinča, a dosta nam znači jer potom možemo da pratimo kretanje psa. Nakon određenog vremena, kada pas dostigne određenu zrelost, to je meseci i godine, pristupa se sterilizacije, odnosno kastraciji psa. I to je važno dosta, je li tako? Jako je važno to i ima tu mnoštvo razloga zbog čega je to dobro, ali ja bih uvijek volio da istaknem tri glavna razloga. Prvi je zašto se sprečava neželjeno razmnožavanje dalje, drugi je prevencija raznih bolesti i kao treći smanjuje se agresivnost psa, psi su smireniji, mirniji i mnogo privrženiji budućim vlasnicima. Iako recimo neko nas sad gleda i hoće da uzme mrvicu da postane njegova mrvica, šta se onda radi? Šta treba da uradi? Pa ništa. Jako je ključno da ljudi koji dođu u naše prihvatilište... Evo, mrvice ovde. Mrvice da te... Gledamo mi nju sve vreme, pa nego što... Jako je važno da ljudi koji dođu kod nas prvo shvate koje želje imaju da se realno sagledaju šta im treba. Da li u pitanju, da li žele baš ljubimca ili čuvara, da li žele mlađeg ili starijeg psa, da li žive u stanu ili u kući. Naši veterinari su im tu na raspolaganju da im pomogu pri odluci. Jako je bitno naći svakom psu trajno udomljavanje, znači da pas ima život bez stresa i miran život i da su mu omogućene... Da mu je omogućeno sve ono što mu je sada zakon dobre životinja, da ima ishranu, redovnu vodu, redovnu šetnju. I grljenje i maženje. Grljenje, ljubavi, puno ljubavi, veterinarsku negu i samim tim, kao što sam rekao, on će vam vratiti da se to struko više. Isto, jako dobra stvar da mlađi naši sugrađani imaju iskustvo sa psima, jer na sam taj način oni će već kao mali sticati radne navike, razvijati socijalne veštine i naravno razviti odgovornost i ljubav prema životinjama. Ima ništa lepše nego imati kućnog ljubimca, pogotovo nekog s kojim možeš ovako stalno nešto da se gnjavkaš. Da, volimo da si igrao mrvica. Neka, pravo dete. Vrlo srećan što je u emisiji. Eto, sama sebi bacila kost. Za to vreme ću ja taman Milane da kažem halo i dobro jutro, jer nas je neko pozvao, a mrvica neka prošeta, pa sad ako ne ode baš jako daleko, uspećemo i da je vidimo. Halo, dobro jutro, ko nam se javlja? Ja. Halo, kako se zove? Kaži još jedno. Aleksandar. Aleksandar. Ćao, Aleksandre. Evo ovde je gužva u studiju. Jedna divna kuca nam se šeta po studiju. A koliko ti imaš godina? Odakle nam se javljaš? Imam 7 godina. Javljam se iz Stepanovićeva. Iz Stepanovićeva. Evo ja mašem Stepanovićeva. Imam ja tamo neko isto društvo. A da te pitam ja nešto, molim te, Aleksandre. Imaš ti možda kućnog ljubimca u Stepanovićeva? Imam. Imam papagaja, mačku... I mačka se omacila, samo što nije nam dala mačke. Aha, dobro, pa bravo, eto, u svakom slučaju imaš i papagaja i macu i ti znaš šta je to, kakva je to ljubav prema kućnim ljubimcima. Kako je to, pokušaj da objasniš možda onima koji nas gledaju, a nemaju kućnog ljubimca, zašto je tebi jako važno i lepo da imaš kućnog ljubimca? Zato što... Obično ja se zabavljam sa svojim papagajom, mačku mazim, hranim je i tako. Jaj, pa ništa lepše nego zabava. Imaš uvek neko društvo, jel' tako? Pa da. Jeste, divno. Ako ćemo da te pitamo šta ćeš ovog vikenda lepo da radiš, šta ćeš nam reći? Pa ne znam, vidjet ću. Vidjet ćeš, jel tako? Subota i nedelja pružaju puno mogućnosti. Evo, mi se ovde zabavljamo sa mrvicom, ali mi ćemo se s tebi svakako zahvaliti i imaš neki poklončić od nas dogovoreno. Dobro. Hvala ti, Aleksandre. Ćao. Ćao. Pa mrvica, evo ja ih samo gledam. Ona je obišla ceo naš studio i vratila se kod Milana, jel tako? Vidite samo koliko je srećna. I ja eto, nadam se da će mrvica uskoro biti udomljen pas, pas koji će imati vrlo srećan život. Svakako. Se možda ti imao kućnog ljubimca kad si bio mali? Ja sam naravno od malena uvek sam imao kućne ljubimce i uglavnom su tu uvek bili napušteni psi. Tako da, kao ono što sam pričao, samo sam pričao iz iskustva zašto je to dobro da deca imaju u tom uzrastu kućnog ljubimca i koja će sve osobine steći kad porastu. A šta kažu mama i tate? Mami i tate uvek su opreznije, pretpostavljam da i tvoje iskustvo kaže tako. A ja što uvek su opreznije, ali kada vide i dožive ovo što upravo vi sad gledate i doživljavate, nema tu nikakve dalje priče oko toga i jednostavno toliko ljubav ne možete dobijete bukvalno niko kao što možete od njih, jer su vam zahvali baš na tome. Možete zamisliti kakav su život prošli i kad su bili napušteni, onda samo možete zamisliti koliko su sad srećni kada dobije taj trajni dom i ljubav jedne porodice. Evo ga, držimo palčeve, držimo fige i sve što može. Hvala Milane što si došao i nadam se da će možda baš eto nekog od onih koji nas gledaju doći zakucati na vaša vrata i učiniti nam srećnim. Ja se nadam, hvala i vama na pozivu i
Mrvice. Mrvice. Pozdravi naše gledalce. Mrvica hoće da se zabavlja kod nas u studiju, slobodno je pusti. Evo ga, došla im da se javi meni i Miroljubu. Šta kažeš, Miki i Eli, ili te gotica? U svakom slučaju, kucalo udalica ima u svim gradovima i u svim zemljama. I bez obzira što kuce zovemo čovekovim najboljim prijateljem, ako vam se desi na ulici da naiđete na čopor pasa, važno je da budete oprezni. E, kako tačno postupiti u takvoj situaciji i kako se snaći, za vas saznaju glumci iz dramskog studija Teatrić iz Beograda. Ja sad znam, a ti, hajde reci mi, šta je bezbedno, šta ne, naučili smo sve. Ja sad znam, a ti... Da li vam se već dogodilo da se susretnete s čoporom pasa? Da li su oni tada lajali? Trčali za automobilima? Kako ste se tada osjećali? Ponekada kada se vraćam iz škole, naiđem na čopor pasa i jako se uplašim. Ne znam šta treba da radim. U tom slučaju, ono što nikako ne bi smjelo da radiš, ne bi trebalo da bežiš. Jer ako bežiš, tebe taj čopor pasa posmatra kao svoj plen. Ako imaš neku kesu koju nosiš, iz koje miriše hrana, najmanja šteta bi bila da im tu kesu i baciš. Oni će da se zanimaju tom kesom, a ti polako nastaviš svojim putem. Ako su tu parkirani neki automobili ili ako su neke zgrade tu u blizini, da leđa staviš ka tim automobilima, odnosno ka zgradi. Da im nikad ne okrećeš leđa, jer životinje svoj plen najčešće napadaju sa leđa. Zašto nepoznati pas ide za mnom? Jedan od razloga može da bude to ako, na primjer, ti kući imaš kucu i na tebi je ostao njen miris. Kuce imaju izuzetno dobar njuh. Onda one nanjuše tu tvoju kucu i njima je to interesantno. Kuce komuniciraju tako što se njuše. Da li i ja mogu i gde da naučim kada i kako da se ponašam prema životinjama? Možeš, naravno. Ja ti predlažem da se sa svojim drugarima iz odeljenja i sa učiteljicom dogovoriš da se prijavite za Miau Wow Expert program. Vi se nama prijavite i onda Ars Team sa jednom macom i kucom dođe kod vas u školu. Objasnimo vam kako da pravilno priđete životinji, kako da se čuvate kada je čopor pasa u pitanju i kako pravilno da priđete tim životinjama koje su sa nama, tako da to možete da probate i praktično, a ne samo da slušate, ne samo da slušate kako to izgleda, nego zapravo i da probate. Šta znači kada pas podvije rep? To znači da ga najverovatnije nešto boli ili je uplašen. Da li njegov položaj tela nešto govori? Da. O tome kako pas stoji možemo mnogo da zaključimo. Malo pre si me pitala o njegovom položaju repa. Kada je rep podvijen, to znači da je uplašen, a kada je rep ovako kada maše pas repom, to znači da je pas razigran, da je raspoložen. A ako pas je se skupio, savio onako nešto ili još plus u sto cvili, najverovatnije da ga nešto boli. Da li to znači isto kada su i mačke u pitanju? Recimo, kod maca je suprotna stvar. Kada maca maše repom, to znači da je ona nervozna. I tada ne bi trebalo baš da joj prilazimo ako to nije naša maca koju ne poznajemo. Ako je maca potpuno smirena, a leži opružena, to je znak da je ona otvorena prema vama i da vi možete njoj da priđete. Zašto psi laju kada naiđu na nekoga? Psi najčešće laju u takvim situacijama zato što žele da daju znak da je neko na njihovoj teritoriji. Oni tim lajanjem kažu ovo je moja teritorija, ja sam tu, ja je čuvam. Kada sam htela da pomazim mačku, ona me je ogrebala. Zašto? Moguće je da se to desilo zato što si napravila neki nagli pokret. I maca je to protumačila kao da želiš da je napadneš, a ne kao da želiš da se igraš sa njom. Zato je važno da macama prilaziš polako. Ukoliko naiđete na čopor pasa, ne paničite, bez naglih reakcija, ne vrištite i ne trčite, da ne privučete njihovu pažnju.
to kod pasa može da izazove strah od vaše reakcije i mogu postati agresivni. Ne pokušavajte da pomilujete nepoznatog psa ili mačku. Ne znate kako će reagovati. Možda se uplaši da ćete je udariti pa će vas napasti. Kada nosite neku kesu, ako je moguće, stavite u torbu ili ako je prazna, bacite je. Uličnim životinjama ljudi često daju hranu iz kesa, pa očekuju da ćete i vi to uraditi, zato idu za vama. Većina pasa koje sretnete na ulici nije agresivna, ali koliko se vi plašite njih, toliko se i oni plaše vas, zbog lošeg iskustva s drugim ljudima, pa su nepoverljivi ili agresivni. Psi lutalice ponašat će se agresivno ukoliko se osete ugroženo. Da li će se osetiti ugroženo, zavisi od njihovih prethodnih iskustava i susretima sa ljudima i drugim životinjama. Zato brinite o svojim ljubimcima, ne ostavljajte ih na ulici, jer na taj način postajete bolje, odgovornije i vrednije osobe. Ja sad znam, a ti, hajde reci mi, šta je bezbedno, šta ne, naučili smo sve. Ja sad znam, a ti... Videli ste, glumci u svim našim emisijama zaista su uvek sjajna ekipa, jer snimanje za televiziju, verujte mi na reč, nisu baš uvek laka i slatka. Ima tu i čekanja i snimanje na polju po ledenom vremenu, da ne kažem po vrućini strašnoj, desi se i da vas nešto boli ili da vas muči, da vas čeka neki kontrolni, ma svašta, je li tako? Ali ja mislim, snimanja se ipak pamte kao zabava. Je li tako, Miki, TV zvezdo naša? Je li tako? Pa šta bi drugo rekao? Tako je, tako. Dobro, hoću, jeste. Ajde da ne bude da ja to samo tako kažem. U studiju nam je ekipe iz Mikijeve omiljene emisije Preci a početci. Kako je to biti deo TV ekipe, saznajte iz prve ruke. Dobro jutro. Dobro jutro. E, ovako, društvance, sad ćemo da podsjetimo one koji možda znaju ili ne znaju. Vi ste ekipa koja snima našu emisiju Preci a početci, je li tako? Da. Sa još troje vaših drugara. Da. Koje ćemo vidjeti kasnije. Da. I da čujem ja kako je to iskustvo kada snimaš nešto za televiziju. Moram prvo da pitam Maju, pošto je jedina devojčica. Majo, kako je to iskustvo snimati neku TV emisiju? Jako je lepo kada vidiš da si na televiziji. A što je to lepo kad si na televiziji? Pa ne znam. A kaže, jel ti imaš neku tremu kad se tamo kamere uključe? Kako izaberete? Šta se zapravo dešava u vašoj emisiji kad vi dođete na snimanje? Kako to izgleda? Pa, neko nam kaže šta, na primjer, da uradimo i onda mi to uradimo, ali nekim svojim rečima ispričamo ili tako. A, to ste sa urednicom vašom dogovarati, je li tako? Ona smisli emisiju. Dobro, a Dušana, čekaj da te pitam, vi imaju više dečaka u vašoj ekipi nego devojčice, je li tako? Da. Je li to dobro ili nije dobro? Pa ne znam, da kažem da je dobro. Ti kažeš da je dobro, pa da je muška ekipa veća. Ja uvek vašu emisiju najavljam kao neka detektivska misija, jer vi uvek nešto saznajete, je li tako? Da. Šta, na primjer, se saznaje kod vas u emisiji, Ivane? Saznaje se neka mesta ovde na svetu i saznaje se posla od ljudi ili tako neke vrste hrane. Neke vrste hrane. A Dušane, šta je možda nešto najzanimljivije što si možda ti saznao oko tebe u emisiju? Bi znao da nam kažeš. Pa imali smo emisiju u kojoj smo radili jedan kurtuš kolač. Aha. I bilo mi je zanimljivo da vidim šta je. I izgledao je stvarno kao na jedan dimnjak. Imao s njim, oko njega se maže krem, unutra mogu da budu mrvice, čokolade i svašta. Ja, ma evo, gladneli smo svi u studiju. Ja se sećam kad ste snimali tu emisiju, ja sam onda malo istražila da taj kolač postoji već 500 godina. Da. Zamislite kakav je život bio pre 500 godina, pravio se isti takav kolač. Bilo sasvim drugačije. A Majo, kako je to biti devojčica u timu gde ima četiri dečaka i vas dve devojčice? Kako se tu snalazi taj tvoj kuca Barni, kaži ti meni? Ovo je njemu prva emisija. Ovo je njemu prva emisija. A kaži mi, molim te, kako je to snimati? Nešto se desi ako pogrešiš? Pa krenemo ponovo. Pa koliko puta to može ponovo? Ne znam. A je se naljuti neko, na primjer, ako pogrešiš? Ne. A je li vam se dešava? Mislim, ne znam. Pa nije ti niko rekao, dobro, pa znači to govori o tome da u stvari zapravo neka dobra atmosfera tamo kod vas na snimanju. Da. Imate da nam ispričate neku smešnu anegdotu? Je li nekad neko nešto pogrešio pa da ste se svi zasmejali? Ne znam.
Nešto Ivan kao da razmišlja, neće da kaže, Ivane, čuvaš tajne. Evo, neko nas je nazvao, izgleda se nekom dopala naša priča. Ajde da kažemo zajedno halo, dobro jutro, može? Na 3-4 sad. 3-4 sad. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Ko nam se javlja, ćao? Miloš. Miloše, ti mi deluješ kao da si neki gospodin. Miloš, koliko imaš godina, Miloše? 10. Pa 10, ja vidim da je to neki sad. A koliko imate vi godina društva? Nisam vas ni pitao. Isto 10. Isto 10, pa ja sam ovde sad sve sa starijima. Znači, Miloše, odakle nam se javljaš? Iz Rumenke. Iz Rumenke, jo, Miloše, što sam ja smislila nešto super. Ja sam smislila da sad, kad god nas pozove neko od vas koji niste iz Novog Sada, da nam kaže šta je najlepše kod vas u mestu da mi dođemo da snimimo. Šta bi to bilo za Rumenku? Pa kod nas u Rumenci najlepše, kulturni centar je jako lep. Aha. Pa lepa je i cela Rumenka. Lepa je cela Rumenka. Divno. Je li rumeno sve u Rumenki? Pa jeste. Jeste, pa. Eto, uvijek sam se pitala što se Rumenka zove Rumenka. Ne znam, nije mi nikad niko to objasnio, istražit ću. Možda je to ideja za precije, počeci emisiju da istraži. Šta mislite, društvo? Možda, ne znam. Neka, u svakom slučaju, Miloše, šta tebe čeka ovog vikenda? Pa, mene ovog vikenda čeka spremanje za školu. A, pa dobro, dobro, neću to, u toj stvari ne sam da se mešam. Ali evo, mi imamo jednu kucu ovde u studiju sada, pa malo pre u prethodnom druženju smo isto imali kucu. A ja imam uvek miroljuba. Je li imaš možda ti, Miloše, nekog svog kućnog ljubimca? Ja kući imam tri kuce. Tri kuce? Pa, fenomenalno. Majo, kako bi to bilo da imaš tri kuce umjesto jednog kucu Barney, a? Ja bi to najviše voljela. Ti bi to najviše voljela. Au, pa, sjajna. Jel se dobro druže tvoje kuce, Miloše? Dobre su. I jao. Dakle, kaži nam u jednoj rečenici. Zašto bi ti rekao roditeljima, svim koji nas slušaju, da svako dete mora da ima kućnog ljubimca? Pa zato što deca treba da odrastaju sa kućom da bi imali lepše detinjstvo. Jo, eto, sve si rekao, neću da kvarim. Hvala ti najlepše što si nam se javio. Ćao, Miloše. Ćao. Ćao. Toko baš je lepo imati kućnog ljubimca i ja sam ga imala kad sam bila mala. Ivane i Dušane, li imate vi kućne ljubimce? Pa ja sam imao kućnog ljubimca pre, pa smo ga dali mom drugu zato što je bilo malo previše. A, dobro, i to je važno i odgovorno, tako je. Evo, pričali smo o tome kako kuce lutalice na završenu ulici jer ih neko tamo ostavi. Ne treba tako, je li tako? Nego nekome ko će ga učiniti srećnim. Je li tako? A Dušare, ti? Ja sam imao. Imao si kućnog ljubimca. Ljudi moji, ja sam imala papagaja, da vam kažem, zvao se Tića. Uvulicki je bio. I on je bio sjajan kućni ljubimac. Ne mora se imati neki veliki kućni ljubimac, neki pas koji je ovako veliki, je li tako? Ne. Može nešto malo. Ajde da vidim ja zašto biste vi poručili našem društvu da pogleda sad emisiju koja nas čeka, koja se zove Kovačica, a nije mesto u Vojvodini. O čemu se radi u toj emisiji? Šta ste snimali tu? Dušane? Pa tu smo snimali, to je bila jedna žena koja ima radionicu u tvrđavi i koja kuje, na primjer, nešto od metala, ograde. Ona je u stvari kovač. Da. A ženski kovač, kako se kaže? Kovačica. Kovačica. Zaista, zanimljivo. Majo, jesi bila na tom snimanju? Ne. Nisi bila, pa ti ćeš sad da vidiš ovu sjajnu emisiju. Ivane, si ti bio na toj emisiji? Da. Jesi? I je li stvarno snažna? Pa da. Mora da se lupa jako. Pa da, jesu. Jao, jedva čekam da vidim. Hvala što ste nam bili društvo i hvala što pravite tako sjajne emisije koje uvek gledamo. Ništa, nam opet i drugi uči? Put. Da. Ajde, evo, mahnite svima. Ćao svima. Ćao. Evo naše ekipi, a da ne bude da samo pričamo, evo najnovije emisije pred vama, uživajte vi. A posle emisije čeka nas druga ekipa ovde u studiju. Današnja priča vodi nas u Centar umetnosti, izdanje čije tajnovito podzemlje ne prestaje da intrigira svetske istraživače. Legenda kaže da se ime Petrovaradinske tvrđave sastoji iz tri reči koje zajedno znače grad na steni čvrst kao vera. Čine je gornji i donji grad koji se u svojoj veličini uzdižu nad Dunavom i predstavljaju simbol Novog Sada.
Najupečatljiviji deo Petrovaradinske tvrđave je toranj sa satom, koji se nalazi na bastionu Ludvig, na kome su kazaljke postavljene neuobičajeno. Mala kazaljka pokazuje minute, a velika sat. Ovaj nesvakidašnji sat je napravljen tako da bi ljudi iz velike daljine mogli da vide koliko je sat. Dobrodošli u Petrovaradin. Ivan, on je jedna umetnička duša. Voli da crta likove iz crtanih filmova. Pored toga, veliki je gurman i veoma strog kritičar hrane. Voli da ocenjuje užinu drugarima i desetku daje baš onom ko jako zasluži. Omiljeno jelo su mu makarone sa belim sosom i pirinač. Una, jedna veoma interesantna umetnička duša. Učenica muzičke škole. Kao što vidite, svira harmoniku, a mi smo se uverili i koliko je talentovana za pevanje. Trenira veslanje, voli da pliva, a pored toga izuzetno voli da čita avanturističke knjige. Dušan, on je jedan pravi mali zabavljač. Učenik je muzičke škole i neverovatno je talentovan za gitaru. Pored svojih umetničkih sposobnosti, on obožava da igra košarku. A pogodite komu je idol, pa Nikola Jokić. Voleo bi da jednog dana postane košarkaš, a možda bude uspešan kao i on. Mi čvrsto verujemo u to. Jovan, on obožava životinje i svoje slobodno vreme najviše voli da provodi sa svojim psom u raznim igrama. Takođe voli da čita razne stripove i ono što je najinteresantnije, voli da crta likove u uglovima papira. A njihov peti prijatelj koji će im pomoći da današnji zadatak reše je Ognjen. On je student novinarstva i ponekad hodajuća enciklopedija. Zdravo drugari, moje ime je Ognjen. Drugari me često zovu Meda zbog mog prezimena Medić. Volim da gledam filmove i crtaće, a pogotovo da čitam stripove o superherojima. Iako sam veliki dečak, ja u svojoj sobi i dalje držim puno igračaka na police i još uvek ih kupujem. Takođe, volim da skupljam bioskopske postere koji na sebi imaju zanimljive likove iz sveta superheroja. Kovačica. Ko je to? Šta je to? Ja mislim da je kovačica isto kao i kovač, da ona, na primer, pravi potkovice. Ja mislim da je kovačica ona koja ima radionicu i koja kuje neke metalne stvari, neke gvozdene stvari, koja ih, ona ih oblikuje. Možda neka žena koja pravi obuću, neke čizme. Mogu bi da bude jedan mali grad u Srbiji. A ja mislim da možda čak može i da bude žena koja pravi opanku. Možda neka žena koja narodnu nužnju pravi. Ne znam. Možda može biti banja. Banja Kovačica. Šta mislite da pitamo drugi? Šta oni misle da je kovačica? Može. Ajde, može. Dobar dan. Dobar dan. Da li možemo da vas pitamo jedno pitanje? Naravno. Šta je to kovačica? Ja mislim da je to jedan mali grad u Vojvodini. Kovačica. Da. To je naseljeno mesto u Vojvodini. Ne znam. Kovačica je mesto u Vojvodini, pretežno sa slovačkim stanovništvom, da je jako razvijeno naivna umetnost, slikarstvo, ali i vez, žene se bave tkanjem. Izuzetno jedan lep kraj i lepo mesto, treba ga obići. Nisam siguran. Grad, malo mesto. Kovačica je mesto u Banatu. Kovačica je mesto u Vojvodini. Da li znate šta je to Kovačica? Koliko ja znam, to je jedno mesto, naselje u Vojvodini. Hej, drugari, eno ga Ogi izlazi iz biblioteke. Ajde njega da pitamo. Ajde.
Ćao. Ćao. Otkud ti ovde? Pa evo, došao sam neku knjigu da uzmem da pročitam, dakle, ove duge pauze i s vama se isto dugo nisam video. Gde ste vi? Šta evo radite? Malo pitamo ljude. Ogi, znaš li možda šta je tu Kovačica? Kovačica? Pa, kada biste pitali ljude ovde iz Vojvodine, svi bi vam odmah rekli pa da je to neko naseljeno mesto u Vojvodini, koje je uglavnom puno nekih starih zanata, umotvorina starih, gde se ljudi bave umetnošću i tako te neke stvari. A sad ja bih vama prvo postavio jedno pitanje. Da li ste vi čuli u stvari za kovača u muškom rodu? Da. I znate šta on radi? Da. E, pa ovako je to vam isto i kovačica. Kovačica vam je u stvari jedna žena koja se bavi istim zanatom kao i kovač, jedan stari zanat, koji kuju, znači kuju ograde, kuju brave, razne predmete od metala, tope metal, tope te razne tvrde rude, kako bi napravili neke zanimljive materijale i kako bi to kasnije pustili u prodaju. Ja bih vas sada poveo kod jedne žene koja se bavi sa tim ovde u Novom Sadu i mogu vam sigurno reći da je to jedina žena kovač u Srbiji koja trenutno radi takav posao, tako da ćemo mi otići sada kod nje u radionicu da vidimo kako ona to priprema i kako topi metal da bi napravila neke određene predmete. Slažete sa tim? Može. Dobar dan, izvolite. Hvala. Dobar dan, dobrodošli u našu radionicu. Ja sam Andreja Lukač i pap. Bavim se ovim poslom već 15 godina uz oca i ja sam jedina žena kovač bravar registrovana u Srbiji. Znači, možemo da kažemo i kovačica i žena kovač. Tako je. Važi. Kako ste krenuli da radite ovaj posao? Krenula sam da radim ovaj posao tako što kad sam završila srednju školu, nevezano za ovaj zanat, počela sam da radim u jednom butiku i tamo nisu baš bili prijateljski nastrojeni prema nama radnicima i dala sam otkaz. Usled nedostatka posla, tata je došao na ideju zašto ja ne bi mogla sa njim da radim. I došla sam, probala sam, pokušala sam i videla sam da ja to mogu. I eto, od onda sam ja u ovom poslu. Šta sve proizvodite? Mi proizvodimo ovde svašta. Pravimo kovane kapije, kovane ograde, pravimo lustere. I restauriramo stare lustere i stare kapije i stare ograde i pravimo sitne okove i tako dalje i tako bliže. Da li vi uživate u svom poslu? Da, ja jako uživam u ovom poslu jer je ovo jedan vrlo kreativan posao i nije svakodnevni i ne radi se svaki dan isti posao. A koliko se dugo bavite ovim poslom? Bavim se 15 godina aktivno, ali kad sam bila mala, onda preko raspusta sam dolazila ovde tati da pomažem. Čak kao skroz mala sam dolazila sa njim i nisam znala ništa i nisam mogla da dohvatim ni alate, ni šafštok, ni mengele, ni ništa. Onda sam dovlačila stoličicu da bi mogla sve te alate da dohvatim i da pokušam da radim na njima. Od kojih sve materijala možda pravite ove skulpture? Pa mi pravimo ovde od gvožđa uglavnom, ali ako traže može nešto da se radi i od plastike i od ravnog lima i tako dalje. Da li dobro izdržavate toplotu dok radite? Da, dobro izdržavamo toplotu zato što u radionici gde kujemo je poprilično hladno. Ovo su prostorije tvrđave i tu su jako dobra izolacija i mi nemamo problema sa toplotom. S kojim mašinama radite? Pa kad kujemo, onda uglavnom radimo sa kovačkom vatrom. Tu se greje, ranije se to sa ćumurom grejalo, sada mi radimo sa butan bocom. I posle jel, ide čekić, nakovanj, razni alati koji se koriste uz kovanje.
A ko ne traži kovanje, nego čist bravarski proizvod, tu su varaparat, brusilica, bušilica, tako dalje. Čuli smo jednu zanimljivu priču da održavate sat na Petrovaradinskoj tvrđavi. Da li nam možete reći nešto više o tome? Mogu. Moj otac je otprilike 88. 9. Došao do saznanja da je sat stao i pošto mi živimo u podgrađu tvrđave, on se raspitao malo zašto sad stoji i onda su mu rekli da su se istrošili delovi koji ne mogu da se kupe u prodavnici, nego su to ručno kovani delovi i ručno rađeni. On je tražio, tada je to bilo u nadležnosti gradskog zelenila, on je našao čoveka koji ima ključ i koji je pre toga održavao taj sat. Našao je čoveka, tražio je da on vidi taj sat iznutra i nije obećao, nego je rekao da će on pokušati da pokrene taj sat. I onda je tako to prešlo u ruke naše porodice i mi od onda održavamo sat na tvrđavi. Svaka čast. Znači i dalje od uvek i još uvek ga održavate? Uvek ga održavamo s tim da je 2016. godine uz pomoć Rotary kluba poluautomatizovan, što znači da nema potrebe sada svaki dan da se ide gore na tvrđavu, da se navija sat, jer to rade neke elektronike silne što su oni tamo to doradili, ali i dalje moramo da idemo gore, da podmazujemo, da vraćamo sat napred i nazad. Kad je to... ste svaki dan išli gore? Nekada smo svaki dan išli gore i nekada smo svaki dan navijali 3 kugle od 80 kila. Kao što vidite, iza mene je kovačka vatra. Tu se greju materijali i od toga se kuju razni elementi. Pored nas je jedan šavštok, ispred nas je jedan nakovanj i tu mi stvaramo i tu mi radimo u ovoj radionici. Ovaj element ovde, on je za samostan bač. To je bila ograda i ostali su ovi komadi. On se radi procepljivanjem. Šta to znači? To znači da smo kupili ovakav jedan debeli materijal, isekli brusilicom ove rupe i posle specijalnim alatom smo širili da bi dobili ove rupe, da može jedan tanji materijal da prođe kroz njega. Za izradu ove rupe potrebno je od 3 do 5 puta da ovaj komad ulazi u vatru i greje se. Znači, on se toliko brzinom hladi da ne može odjednom da se iskuje. Gledaj ovde ovaj klip. I onda uzmeš ovako i vidiš da ona silazi dole. Ovaj klip gura 20 tona. Nadam se da smo mi drugari naučili nešto zanimljivo i novo, je li tako? Da! I naučili smo šta je kovačica i kako izgleda taj zanat i sve to, tako da hvala vam puno pa se vidimo neki sledeći put. Nema na čemu, dobrodošli ste uvek u našu radionicu da pogledate šta tog momenta radimo. Hvala! Hvala! Ćao, doviđenja! We'll be right back.
Pa fenomenalno, ljudi moji, evo, da ne kažem Lenjivci. U stvari, već sam rekla Lenjivci, jel da? Dobro, znam, ajde, shvatila sam, znam, rekla sam Lenjivci. U svakom slučaju, zaista nam jeste fenomenalno miroljube, jer kad naiđete na neke nove klince koji vole televiziju, isto kao i vi, to je onda odmah žurka u studiju. Magično, ekipa nam se promenila, jer vi ste u precima, jel tako? Koliko stačno ima u precima? Šestoro. Šestoro, ajde još jednom recite zajedno šestoro. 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 Znači, to su ukupno 4 dečaka i 2 devojčice. Da. I kuca. Da. Da. A, boga mi svaka čast moj urednici Jeleni, kako ona to sa vama sve uspeva. Evo, već sam pričala sa vašim prethodnicima o tome kako je to snimati za televiziju. A se dešavalo nekad, na primjer, imate snimanje, a nešto vas boli ili vas nešto muči ili imate kontrolni koji biste možda trebali da učite, a morate da ste na snimanju. Jesi dešavalo neko, nekako tako? Pa nekad? Ne, meni ne. Pa dešavalo se ovoj drugoj grupi, pošto mi u školi idemo odvojeno, da imamo kontrolni, ali onda je učiteljica jednom odložila, pa smo mi preskočili školu zbog snimanja. Opa, co i to znači može? Jao, dobro. Jovana, da ja tebe pitam. Šta je tebi najzanimljivije na snimanjima emisije? Pa, meni je najzanimljivije kada pitamo ljude i kada nam onda Ogi nas vodi tamo i onda da gledamo kako se, na primjer, to pravi ili šta je to. Sad smo baš gledali, evo, žena kovač, to je dosta retko u Srbiji, ne znam, možda ima još neka jedna njena koleginica. Nisam stigla sad sve da poslušam u emisiji kad smo ovde mi časkali. Jel morala ona da bude snažna? Šta ti kažeš, Mihajlo? Pa, ja mislim da mora, pošto... Mora da se udara, da se lupa, je li tako? Dobro, u svakom slučaju. Šta recimo, Mihajlo, kažu tebi drugari povodom toga što ti snimaš neku emisiju? Jel se nešto šale sa tobom ili im je super ili te ispituju? Možda je neko ljubomoran? Kako su ispustili? Pa ne ispituju me, nekad se šale sa mnom, ali uglavnom ne pitaju me baš nešto. Ne pitaju baš nešto? A ti šta kažeš, Una, šta kaže ekipa na snimanje? Tvoje neki drugari i drugarice? Pa, drugari i drugarice, najviše moja drugarica najbolja. Pita me kako sam uspela, tako da idem da snimam, kako nemam tremu i tako. A, i stvarno, kako nemaš tremu? Pa tako. Samo tako nemaš, prosto, jel? Da. Evo, ja sam bila neki 6. razred. Koliko vi imate godine? 10. Koji je to razred? 4. Četvrti. Ja sam bila 6. razred kad sam počela isto da snimam neku takvu emisiju na televiziji i onda su me, moram reći, bile raznih reakcija. Mislim, umeju drugari da budu i oni koji nam baš nisu drugari. Umeju da na razne načine komentarišu, a ti se ipak nešto snimaš, pa te svi mogu komentarisati i gledati, je li tako? Nije to baš ni tako jako lako, je li tako? Ne može svako? Da. Ja. A što biste recimo vi preporučili nekome od onih koji nas gledaju da možda počnu da snimaju neku emisiju, da se možda nama jave ili da se vama pridruže? Šta vam je tu zanimljivo? Pa zanimljivo je to što kad idemo pa istražujemo pa nove stvari. A čekaj, istražujete što ukucate u telefon pa istražujete? Ne, pa idemo na druga mesta i tu. A, mora da se baš hoda i da se ispituje, je li tako? Da, da. A kad hoćete onako sa mikrofonom da napravite anketu, da nekog nešto pitate, je li hoće da odgovaraju drugari ili se stide? Stide se. Jovane, stide se? Da. Stvarno, pa ili ih nagovorite nekako da ih opustite? Pa svi urade ovo i oto. Svi urade, kod nećete? Da. Aja, samo hrabrije znači se snimaju za televiziju. Ili kažu, na primjer, nemam vremena i onda samo neki odšetaju pa trče. Jedan je čak morao na ispit. I ja, znate šta, jako je važno da vi onako opušteno njih pitate i onda će oni da se šale sa vama i da lepo da vam pomognu, je li tako? Da. Ja, ajde imamo neko nas je nazvao, hoćemo da zajedno kažemo halo. Može. Ajde, pošto ste ono super odgovorili u horu zajedno na početku. Ajmo zajedno kažemo halo, 3, 4, 7. Halo! Halo, dobro jutro, se čujemo. Dobro jutro. Dobro jutro, pa ko nas to zove ovog subotnjeg jutra? Kako se zoveš? Hani. Kako se zoveš? Hana? Da. Hana, evo ovde pun studio svih nas koji volimo da snimamo na televiziji. Koliko ti imaš godina, Hana? 3. Ma, 3. 4. 4 si napunila, pa si sad zaboravila, imaš 3 ili 4. Divno, 4 godine. A kaži ti meni, Hana, jel ti voliš da gledaš ovog našeg miroljuba mekanog? Da. A zašto? Jako su mi
Jako je super, jel da? Jao, baš divno. Evo, wow, i Miroljub je srećan zbog toga, nego šta, nego nam je Miroljub super. A da ja tebe pitam, jel ti voliš da gledaš možda emisiju Preci a Počeci? Jesi je gledala sada pre nego što smo počeli priču? Da. Ovoj teti što sa gvožđem radi? Pa, zaista, da. Jesi, baš divno, svaka tebi čast. Jel bi ti možda nekad voljela da radiš na televiziji, Hana? Da. Da, odlično. Ali moraš samo još malo da porasteš, dogovoreno? Da. Ja. Šta bi ti voljela da budeš kad porasteš? Šminker. Šta da budeš, šminkerka? Si to rekla? Da. Jo, pa baš divno, znači voliš da se šminkaš, Hana. Sve smo se nas dve razumele, divno što si nam se javila. Evo, mašimo ti iz studija, ti ostri na telefonskoj liniji, važi? Da. Ćao, Hana. Ajde, mahnemo Hani. Da vam kažem, 4 godine. Bravo za Hanu. Svaka čast. Možda će Hana vašim stopama jednog dana krenuti. Ko zna, kad sa 4 godine već zove televiziju. Šta se smijete? Pa Jovan gleda. Šta gledaš u kameru? Da, gledaš u kameru, jel da? Da. Je li vam zanimljivo ovako ovde u studiju? Ste bili nekad u pravom studiju? Ne. Ovom velikom, nikad. Ne? Pa... Aha. Ja sam kad smo bili u vrtiću. Kad ste bili u vrtiću. Pa hoćeš ti da probaš, na primjer, da probaš Una, da najaviš, evo ovde gledaš u ovu kameru, ovde broj 1, i da pročitaš ovo sad što treba da se kaže sledeće. Može. Ajde, probamo. Vreme je za još jedno putovanje. Kako je iz fazona stići čak do Amazona? Saznao je moj kolega Ognjen. Jao, sjajna si, pa vidiš ako si rekla kao zapravo da to misliš. Društvo, bili ste divni. Hvala što snimate redovno emisije i što nam svašta super zanimljivo saznate. A sad je vreme da krenemo dalje, okej? Okay? Da. Okay. Ajmo, maknemo ovako tamo zajedno svima. Vidimo se uskoro, gledajte Pretke i dalje. A najavu ste već čuli od Une. Centar za kreativni razvoj Fluttershy iz Novog Sada bavi se animiranjem dece različitog uzrasta. Mi smo ih posetili za vas i saznali kakve nam oni to sve aktivnosti nude. Fluttershy je centar za kreativni razvoj dece koji postoji u našem gradu već malo jače od godinu dana. U njemu organizujemo radionice za predškolski uzrast dece. Imamo najmlađu grupu radioničara od 2 do 3 godine i za starije do 6 godina. Doduše, sad smo uključili i školski uzrast u zavisnosti od složenosti teme. Svake nedelje obrađujemo različite teme kroz različite radionice. U okviru radionice Put oko sveta otputovali smo skroz do daleke Amazonije i saznali svašta zanimljivo. Današnja radionica se zove Put oko, iz Tvore i Fazona idemo do Amazona. I putovali smo u Južnu Ameriku. Deca su se upoznavala sa Amazonijom, rekom Amazon, sa životinjama koje tamo žive, kao i biljkama i drveće koje rastu. Takođe, zbog čega je Amazonija danas ugrožena, deca su pravila svoje modele prašuma od kutija koje će nositi kući da se sa njima igraju. Pravili su svoje papagaje, naučili su koje su životinje opasne, koje su manje opasne i simpatične i tako. Hajde da vidimo šta su to naši mali lenjivci naučili na današnjem putu kroz veliku reku i gustu prašumu. Koji životinja se boje, a koji bi udomili kao ljubimce? Mihajlo, možeš da nam kažeš šta ti to praviš danas? Papagaja. I kako će onda izgleda? Šta to bojiš trenutno? Pa bojim u krila. Aha. A kako se zove taj papagaj kome bojiš krila? Luka. Luka, tako ćeš mu dati naziv. Da. A šta si ti to danas naučio u Amazonu? Pa gde žive te otrovne životinje i odakle dolazi kiseonik. Aha, a da li se ti bojiš tih otrovnih životinja? Ili se sećaš kako se zovu te životinje? Pa ne bojim se puno, zato što su oni daleko. Daleko. Znači ne mogu da se nađu ovde kod nas. A šta još možeš da vidiš u Amazonu pored svih tih životinja? Pa mogu da vidim drveće, vodu, potok i tako, reke. Naučio sam neke nove, kako se zovu neke nove životinje, onda da ljudi žive u Amazoni, da je Amazonija velika prašuma. I šta sve može da se nađe u Amazoniji pored životinja i ljudi? Ide veliko drveće i to. Mi danas ovde
učimo Amazoni, učimo koje su to životinje, pravimo nešto, to na primjer ovog papagaja. Čuli smo da tamo neko živi, jel znaš možda ko? Pa isto žive ljudi, ali oni nisu bogati kao mi, nego su malo siromašniji, ali ipak imaju hrane i mogu da žive. Gde se nalazi Amazon? U prašumi. Prašumi? I šta sve može da se vidi u toj prašumi? Opasne životinje i bezopasne životinje. Kosta, šta ti to bojiš trenutno tu? Pa, krilo od papagaja. A kako se zove taj papagaj? Scarlet Nara. A šta si to danas naučio lepo na radionici? Pa, svašta o Amazoni i od tim životinjama što tamo žive. Bojim papagaja, pravim tanjir, sad bojim tanjir, ali od tanjira ću da napravim papagaja. A šta će biti to od tanjira? Šta praviš tačno od tanjira? Pa, ja mislim da će to da budu krila. Šta si još naučila danas na radionici? Pa, naučila sam da su neke životinje opasne, a neke da nisu. Naše male drugare pitali smo šta bi oni to uradili kada bi posetili amazonsku prašumu. Pa voleo bih da istražujem neke nove životinje, da vidim da li ima još nekih životinja u toj prašumi i tako da. Da istražujem. Još nešto? Ne. A šta bi ti, Višnja, voljela da radiš jednog dana kada posjetiš Amazon? Pa voljela bi da istražujem o životinjama, da otkrijem nešto novo i tako. Pa istraživao bih neke nove vrste i naučio bih nešto novo kad bi tamo išao. Želim da pozovem svu decu da dođu da vide koje sve radionice imamo u ponudi, pa verujem da će im se nešto dopasti. Eto, dakle, dragi naši, posle druženja u Fluttershyu videli ste i sami koliko je lako napraviti jedno zabavno druženje. Samo ako poželite. Mislim, hoću reći, moja mašta može svašta. Tako obično bude. Znam, ti voliš sve što ima veze sa maštanjem, ali u horizontali, miroljube, znam, naravno. Nego sam htjela da pitam naše društvo, čime vi najviše volite da se igrate, jeli? Ajde da vas čujemo. Zovite nas, razmislite šta biste predložili, na primjer, vašim drugarima za zabavu. Da li žmurke, ili vije, ili peljanje na drvo, ili štrikanje, ne znam, je li tako, miroljube? Štrikanje? Jeste, znam, miroljube, za tebe bi bio pun pogodak štrikanje na drvetu, je li tako? I to s tim da ti, na primjer, još neko doda klupko, vune, da ne moraš sam da siđeš. I one kako se zovu, igle za štrikanje. Je li, Miki? I ja, oj, dobro, dobro. U svakom slučaju, naši brojevi telefona su vam tu, 021-210-1476. A naravno, ako ste stidljivi za telefoniranje, tu je i naš Viber broj telefona. Evo vidite i njega na ovoj zelenoj linici 064-812-9280. Pošaljite nam fotku, možda vašeg kućnog ljubimca ili nekog omiljenog doručka, pošto Miroljub stalno voli da priča o doručku. Jeli, Miroljube moj, spremam ti ja onaj drugi doručak. Ništa, ništa, ne brini. Nego vreme je da kažemo halo, dobro jutro. Halo, da li se čujemo? Miroljube, da li si ti čuo neko halo? Halo, da li se čujemo? Evo Željko i Miroljub u studiju 2. Ko nam se javlja? Filip. Filipe, evo jedan veliki pozdrav za Filipa. Filipe, koliko imaš godina? Odakle nam se javljaš? Javlja se iz Novog Sada i 3,5 godina. Odlično, znači sad ćemo da se nas dvoje ispričamo samo tako. Da čujem prvo, Filipe, od tebe, ako bi ti predložio drugarima nekim koji nas sad gledaju, jednu svoju omiljenu igru,
koja bi to bila igra, a ne sme da bude video igra? Čega najviše voliš da se igraš? Jurke. Jurke! Jo, čekaj da te pitam ja nešto oko te jurke. Koja su pravila jurke? Objasni mi. Pa, kad... Šta, kako, to, tu treba nekog da uhvatimo? Da uhvatiš nekog, kad da uhvatiš on. On je onda postaje jurka, jel da? Jo, što sam ja čula šta deca igraju u školi. Hoćeš da ti ispričam, Filipe? Da. Jedan moj drugar, ja ga poznajem, zove se Đorđe, izmislio igru, virus se zove. I znaš kako se ta igra igra? Isto ko jurke, samo što. Trčiš, na primjer, ja sam virus. Trčim koga pipnem, na primjer, pipnem tebe, Filipe, postaješ i ti virus. Pa onda nas dvoje jurimo ostale i svakog koga pipnemo, ta isto postaje virus. I onaj ko posljednji ostane, ta je pobednik. A šta kažeš, Filipe, je li dobra ideja? Da, sučno. Super, pa da. Eto, ako izmaštavamo razne igre i od neke poznate igre, učinimo neku neobičnu i novu. Hvala ti što si nam se javio, Filipe. Ili imaš ti kućnog ljubimca? Imam. Pa kog kućnog ljubimca imaš, da čujem? Koji je? Šta imaš, kaže, izvini još jednom. Kucu. Kucu imaš, pa divno. Evo, ja imam Miroljuba, ti imaš kucu, blago tebi. Kako ti se zove kuca? Luna. I jao, pa prelepo. Evo, malo, ja mazim Miroljuba, ti mazi Lunu za mene. Dogovoreno? Ali ona je tatine sin. O, nema veze, ti ćeš tamo da odeš, pa ćeš tamo da je maziš. Filipe, hvala ti najlepše što si nam se javio. Evo, mašimo ti iz studija. Ćao. Ćao. Ćao, Filipe. A, jesi čuo ovo? Da vam kažem, ljudi, kako jedan kućni ljubimac može da ulepša detinjstvo? Donese vam ljubav i zabave, ali i odgovornosti, pokazat će vam jedna slatka Ines. Sadugaji! Ovo je moja kusak Isa, koju smo našli na ulici. U domi je, nazva se Mekija Mija, sada nas je moja Kija. I sad ćemo da je kupamo kao igojančica. Dozi, Marjana! Pivo se mu tijete, ovo je sampon. Jao, vidi! Kje je? Ja se butaj. A sad se basam. Basam da bi gata moga da lijepo miriše. I bude meka. Dugaj, ovo je svano pavi niz, kao da je neko svese. Mi ne znamo koliko ima Kija godina, a je ja zovem Bakisa. Evo drugaj, Kija je okupana i sad bisa me peskidom. Pivo da se da babise, a onda se njene. Ti smo sushi, a i divnu, baš divnu mjesec. Drugaj, zapamtite da kuse nisu igraške i... Onda treba da se hrane, da se maze, da se grije, da se šetaju, kupaju. I tako se vaše kuse da budu sasne kao i vi. Sadugaji! Dobrodošli u moj novi video. Kao se znate, Gojance je jedan psiš, sisu, kojeg smo dobili od jednog našeg drugara Miska, koju je pokonio za Jožedan, a bilo je ovo Isna, Maja i Kugisa i šašemo da ga pejemo. Kad smo već ko kupane kuse, spipili smo ovu fasu i unutra smo stavili šampon, a u ovoj jozi fasa. I sad smo da počnemo da kupamo kusisu. Pivo peskirom, a onda fenom. Drugaj, okupaj smo ga i sad sam da ga obisimo, a poslije ide fenijene koje vopste ne voji.
Sad ćemo da ga isfenjamo, a tek onda šešadne. Gujem se stup i sad sam da ga satkam ovom satkisom. Tu kraj imamo ove tri satkise da bi mu fizula bije lijepa. Pogodja se što se bio drva i vajkovski su. Koliko ljubavi i šuškanja u jednom kratkom videu, evo šta da vam kažem, videli ste i sami. E, čak je i Mirlju poželeo da uskoči u tu kadu sa kucom i jeli, Miki, priznaj. Jesi hteo da se bučeš? Ma šta kijaš, vidi, jao Bože, ne bi se prehladio zimogrožljivi mali ćebasti ti. Pa to je topla voda za kuce i za lenjivce. Pa niste vi pingvini? Pa može, možeš misliti, Miroljube. Dobro, dobro. Ali mi nećemo stati ovde jer ovakva ljubav prema životinjama je zaista vredna još pažnje. Upravo zbog toga sa nama na Skype-u glavni akter prethodne priče, upravo Ines i njena mama Iskra. Dobar dan, da li se čujemo? Ćao, čujemo se. O, ćao, društvo. Evo ga, mi smo stvarno uživali, Iskra. Koliko ti imaš godina? Ines, koliko ti imaš godina? Četiri godine. Pa svaka čast, zaista, nemam reči. Evo, Miroljub i ja smo gledali to kupanje u kadi, delovalo je više nego zabavno. Ali da te čujem, Ines, evo, što bi ti rekla svim drugarima koji nas gledaju, zašto je lepo imati kucu? Da su dobre kuce. A kaži, jel moramo mi njih puno stvari da naučimo? Kako se brine o jednoj kuci? A da ne kažemo dve kuce koliko ti imaš. I tri kuce koje ti imaš. Ja imam tri kuce. I kako ti brineš o njima, Ines? Kaži mi. Pa imam i ti videa kako kupam. I što radiš s kucama? Kako se brineš o kucama? Pa u jednom videu sam sa jednog psa, nisam mogla ova dva velika. Šta inače radiš njima? Idemo u šetnje, hranimo ih. Gde idemo sada? Nemam pojma. Iskra, vidimo zaista da je ogromna ljubav Ines prema životinjama. Šta bi mogla ti da nam kažeš kao mama zašto je to važno? Ona je sad probuđena i onda smo tako mislili, možda će me snimati i pospanu skroz, ali evo i dalje. A i ovo je kuca, tako? Kaži ko je to? Pa to je moja kapa, a i Ines se spavam za mnom. Aha, jako je lepa, jako zabavna. A kaži nam ti, Iskra, evo dok se Ines polako razbuđuje, zašto je važno da dete odrasta uz kucu? Koliko je važan kućni ljubimac? Pa smatram da je važno... Čekaj, ovako mi to... Ovako se lepo vidiš, Ines, je li tako? Pa smatram da je odgovorno vlasništvo dobro i da je važno učiti decu od malih nogu da budu plemenita bića. Da su plemeniti prema životinjama, prema drugim ljudima, prema starijima, ali smatram da je ono u čemu najviše, što se najčešće zaboravlja, to je ta pažnja dece prema životinjama, nego uglavnom ljudi govore beži, beži, pazi pas, beži mačka, da te ne ogrebe, pas da ti ne znam šta ne uradi, pazi dlake, smrde i ostalo, što su potpuno pogrešne predrasude, jer... Smatram da ne samo imunni sistem deteta je zdraviji kad raste uz životinju, nego, kažem opet, i ta doza empatije se razvija koja je strašno važna i neophodna posle u životu. I ako se to ne razvije od malih nogu, neće se razviti nikad. Naravno, sve to se odnosi samo na životinje za koje mi možemo da garantujemo da su... Ista usta kao patka imaš, a? A da pitam ja, evo Ines, sad si nam se tu opet malo razbudila, kako se zovu tvoje tri kuce, Ines? Ovo je Kija. Dobro. O, tamo u sobi. Tamo u sobi, Roko. Aha. Bojan. Goran. A kako je, Ines, kako je Kija dospela kod vas? Pa, mi smo je spasili za ulice i Mimina... I Mimi je jaka nakon svoje dugajsi da je pisula dok... Dok tata ne stigne po nju. Dok tata ne stigne po nju i tako.
Jo, Iskra, to je, čula sam da je zaista neobična priča kako je Kija došla kod vas. Je li to nešto što je zaista dobra poruka deci, pomoći jedne kuci s ulice? Pa jeste, da. Ovo baš i nije sa ulice, ovo je čak iz Bačkog Petrovca, bliže vama nego meni. Da. Kad se ima auto i dobra volja, uspeli smo sve. Tako da je to, da, činjenica. Kija nešto njuši sa stola, misli da ima hrana. Da, pa ima i hrana, ode. Ja mislim da je, možda je Kija nanjušila ovog našeg Lenjivca Miroljuba. Gleda ga tu kod vas, pa je i to zabavno. No, u svakom slučaju, sa tri različite kuce i različite veličine, jel oni vole zajedno da se igraju? Kaži nam, Ines. Jel se igraju lepo? Imaju neki... Gledaj ovdje u kameru i reci kako se igraju. Kako se igraju kuce? Igraju se tako što se juraju. Jure se, jel tako? Jesi i ti sa njima juriš, Ines, isto tako? Pa ja ih isto gim, isto dozima. Evo, baš i gledamo slike vaših kuca. Malo je mokra, pa bila je napolju, malo je kiša ovdje moja. Aj, kiša, ova zima nam je malo drugačija nego što smo očekivali da će biti februarska. No, u svakom slučaju, evo, gledali smo i Kija je zaista imala, onako moglo bi se reći, težak život dok nije dospela do vas, jel' tako? Pa da, reci da imala bebe, da ih nismo našli. Imala je bebe, Kija. Da. Nismo je našli vjerovatno neko ukao, pa zato... Možda im je neko pružio neki dom ipak, Ines. Šta misliš? Pa nadamo se. Nadamo se, zaista se nadamo. Svaka čast, mi smo uživali u svim videima koje smo videli i zaista nemam reći kako tako neko od... Koliko godina si rekla, Ines, da imaš pet? Ne, četiri. Četiri? Jeli? Četiri. Sa četiri godine, Ines, svaka tebi čast. Ja mislim da ćeš ti uskoro postati... A Ines, nasminka ja. Šta kažeš? Našminkala. Ko, ja sam našminkala, jesi i ti našminkala, jesi, jel da, bravo, pa tako i mora za televiziju, jel tako, Ines? Hvala vam najlepše što ste nam se uključili u ovo druženje i što si se probudila baš zbog nas, Ines. Evo, šaljemo ti veliki poljubac iz Novog Sada. Hoćeš i ti nama poslati poljubac? Šaljem poljubac iz Novog Sada. Poljubac. Hvala još jednom i nadam se da se vidimo sa još mnogo priča i ne spatkice. Ćao svima. Ćao, ćao. Evo ga, hvala još jedan puta Iskri i Ines, veliko hvala. A pogledat ćemo još jedan video i vi, naši dragi Lenjivci, pogledajte kako velika Ines pravi male i slatke hranilice, ali i za koga? Papagaji, postoje zima na velika, i ptišicama je hrano, teško najde hrano. Zato su ja da vam popim kaze pali hranica za ptišice. Piu, piu! Htio sam da kupujemo hranu u pet šopu da skupu uzemati i kuse. Za ptičice kao sa sobom i jaka. Treba nam jedna parna fasiša. I treba nam ove tri gašiše! Buši smo jukice. Te ptičice mogu da jedu, a i gašiše smo stavili da ptičice stanu na njih. Evo drugaj, napuni smo fasišu za ptičice da jedu. I sad sam da okrašimo na divo. Ovdje se ostao na stoju. Da ostavim da jedu. Ptiči se, uzi nas! Evo drugaj, kako sam zakasila svoju hranu za ptičice. Napite i vi ovako nešto i se baš zgade. Evo drugaj, probajte i vi tako da napravite hranicu za ptice. Pozdraj! Yeah.
Videli ste i sami, Ines je pravi stručnjak, ali to je nešto zaista što može baš svako od vas. Evo ga, pa pomagati onima kojima je treba, kojima je pomoć potrebna, zaista je super herojsko osobino, je li tako, ljudi moji? Zato i vi upravo hoću da kažem, budite pravi pravcati super heroji i vi se potrudite da nekome pomognete, a da vidim ja ko je nas to nazvao. Boga mi više ni nije tako jako rano i jako dobro jutro, ali reći ću još jednom. Halo, dobro jutro. Halo, imamo li nekog na telefonskoj liniji? Halo, da li se čujemo? Miroljube, halo, ajde ti kaži halo, Miroljube. Evo ovde smo Miroljub i Željka, čekamo da čujemo halo, dobro jutro. Nema nikoga. Ja ću da kažem ponovo, da pokušamo. Evo, 021-2101-476. To je naš broj telefona. Ako hoćete s nama da telefonirate, ako hoćete da nam pošaljete vaše fotkice, slobodno nam pišete preko Vibera. Mada, Miroljube, ti najviše voliš stikere da dobiješ, pogotovo na srca. Halo, da li se sada čujemo? Halo, dobro jutro. Prekinula nam se veza, ništa, dragi naši, kako bih rekla, budući sportisti, naučnici, majstori, frizeri, kompjuterski stručnjaci, pa čak i novinari, jel tako? Dok vam ne porastu noge i ta daleka budućnost postane vaša sadašnjost. Potrudite se da vaši stomaci ne čekaju baš toliko dugo da dobiju jednu njama-njama poslasticu, a vi sebi napravite još jednu blistavu uspomenu iz detinjstva koja se zove kako sam sam, to je sama, pravila puding sa voćem. Da, tako je, Lenja pita od Mikija. Sad slatkiš, kad slatkiš zamiriši, ti postaneš viši. Jel' tako, Miroljube? Dobro, dobro, sastojci su laki, zalogaj slatki, studio dobre hrane, šef Buci i nasmejana ekipa pomoćnika. Dobro jutro, drugari! Evo mi u istoj ekipi ovde, Lena, Ana, sam dobro rekao? Da. I Mihajlo, i moja malenkost Buci. I mi ćemo danas da pravimo šta? Puding. Sa? Puding. Voćem. Jao! Da. Ćemo da pravimo dve boje pudinga. Može. Vidi, ovako napravimo dogovor. Treba nam seckano voće. Da. Treba nam puding. Ja ću se okupiram oko pudinga, vi seckate voće. Evo vas dve dame, ja uzmite banan. Jednu i ti uzmi bananu. Ja ću tebi, evo, da dam, možeš ti vidjeti, ti uzmi, ovo se lako ljušti. To je nešto slično kao voćna salata koju sam da, ja. Da, ali ovo je kao zimska voćna salata pa ide s toplim pudingom. Da, koje voće najviše volite da jedete? Jagodu. Ja volim jagodu i malinu najviše. Breskvu i kaj si isto. A mango, jel voli neko mango? Pa nisam probala. Nisam, nija. Mango što je to dobro. To na tropskim ostrovima ima samo i to besplatno. Ima kod nas na Limanskoj pijaci ima mango. Tamo je drvo prodavaš. E, a ste čuli za neko voće što se zove kaki? Ne, ali stvarno, tako se zove. Znate kako izgleda? Ko paradajz. Ozbiljno. Isto, majke me, evo sledeći put kad budete došli na snimanje, pravit ćemo nešto s tim. Volim. Da. E, jel vi nekad kod kuće nešto pripremate sami, jel daju mama i tako? Da seckate, kuvajte, pravite pa, kuvajte ja... sandviče za ručak da. I to. Pa ja pravim nekad sandviče za mamu i tatu ja. I kažu, ja večeru. Kažu mami i tata da su jako lepi moji sandviči i ja mislim sve ću ja da napravim sandvičaru kad porastem. Ozbiljno, ti odmah na biznis. Pa da, pa napravim jako lepe sandviče. Kažu. Bravo. To koje neke škole i to, na pauzi ja za ručak. Ja pravim jako lepu večeru. Na pauzi za ručak pa ponesem malo u kesi. Ja i treba. I prodajem 50 dinara sandvič. Jelena. Isto sandvič, ja odlično idu. Da, sandviče su uglavnom lagani. A jaja, na primjer, da ispečete, jaje na oko. O, da, ja ne smem da pečem. A palačinak neki? Tam, već to možem. Naprimjer, od mog drugara, brat zna da, ove kako se zove, zna da obrće palačinke. Koji majstor? Jel baci onako ili okreće s nečim? Ove kako se zove,
sa tiganom baci i onda uhvati. Koji majstor, to je baš on ga stalno tera da kad pravi palačinke da mu to radi, pošto onda budu ukusnije, kaže. Trebalo bi da uzmete malo ovako voća da stavite u svaku šolju, pa onda ja prelijem čokoladu, pa onda stavimo malo šalinog voća, pa ja prelijem vanilu i onda još malo gore voća i... Možemo da stavimo malo banane. Da. Ti moji super drugari, ja ću da dodam malo čokolade, može? Može. Njama. Dajte malo i nama. Ovo je isto dobro za voćnu salatu. Da, pa ovo je kao zimska voćna salata, pošto ide topao puding. Ne mora. Evo i ovamo malo da stavimo sada. Opa. Ovo je moja šolja. E, nemojte da punite do gore. Stavite malo, pa ćemo sipamo sad jedan krem. Evo ga. Daj, nam sipamo jedan krem. Ja sam se baš ulepio. E, sad imamo malo sipamo pudinga. Voće će da se istopi skoro, pa. Pa sipamo ovdje malo pudinga. Opa. E, sad vi brzo još malo voća naređajte. Ček, sad ćemo malo ovako da napravimo mjesto da stane fila. Mi gajmo. Pa da. Opa. Hop. Ovo će biti baš lijepo. Pa, ćemo da prođemo ovako. Biće sjajno. Može. Može. Lijepo. Jam. Idealno lijepo. Da, sam uspeo? Da. I sad moram malo sačekati da se oladi. Stavi ih ovako ovdje. Ovo je moj. Da vide naši drugari kako je jednostavno i brzo, a? Pa da. I kako mi to pravimo. Pa da. Ćao, drugari, ostavljamo vas, mi ćemo malo uživati u ovom pudingu i vidimo se opet sa novim idejama i pratite nas. Hvala. Ćao! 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 Dobro. Potrošili smo i ovo subotnje jutro. Rekli smo 8. subota ove 2021. godine. Vreme kucka i prolazi, Miroljube, jel tako? Ali zadatak svih nas je da, pa kao što se mi trudimo da svaki sekund ove emisije bude zabavan, jel tako? Da vas nečem nauči, da vas uveri da možete postati baš šta god poželite, samo ako se uporno i strpljivo trudite. Tako nam je svima zajedno zadatak da svaki sekund svog života učinimo vrednim življenja i vrednim sećanja. Molim lepo. Je, kaže i Miroljub moj, tako je. Dakle, društvo, pozovite nekoga u šetnju i stražite kuda vodi put u onoj uskoj ulici pored koje stalno prolazite. Ne znam, razmislite šta vas baš upravo sada čini srećnim i što nikada ne biste promenili. Jer važno je ceniti ono što imaš dok maštaš o nečemu što nemaš. Jel tako, Miroljube? Tako je, nego šta ti mljackaš, ti razmišljaš o doručku, to je sigurica, tu brige nemamo. Mašimo vam svima iz ovog studija, vidimo se sljedeće subote, razlaz, bye!